Vrsni poznavalac svake uloge koju je tumačio i pošlo mu je za rukom da dotakne najfinije emocije ljudske duše i svojim interpretacijama pronađe put do svačijeg srca. Evo ovako, poštovani Lane, pročitaj da svi čuju. Sramota je pad nataliteta za celu Srbiju. U Srbiji ima žena i žena. U Srbiji ima žena koje hoće da daju i one koje neće da daju. Ove koje neće da daju nisam sreo, ali kažu da ih ima. Od ovih koje hoće da daju, najpoznatije su uvlačite ili poliđuške. Još ih zovu radodajke, lakodajke ili brzodajke. Podvrste, žbunjare, vrzinare, čoškare, drndare, prangije ili kresaljke. Te su žene mnogo dobre duše, hoće da učine. Ne moraš ni ruku da je uhvatiš, dovoljno je da je cineš za maramu ili reklu, odma pristaju. Desi se i da neće. Kad se desi da neće, to popovi, kao kad grmi na Svetog Savu, unose u knjige kao čudo. Njegova pojava nije samo izazivala poštovanje, već je Lane imao i svoj čuveni autoritet i nije voleo da daje intervjue. Njegova posebnost možda se ogledala u njegovoj skromnosti, jer takva glumačka veličina i kada je glumio najsmešnije karaktere, on je odisao ležernošću i s neverovatnom lakoćem iznosio uloge koje će mu večno pamtiti. Samo jedan je bio Šojić. A jesam ja tebi pričao nekad, Pantiću, moj san? Kakav san? Od uvek sam sanio, Pantiću, da budem kapetan od belu lađu. Idi ti samo kaži, Šojić traži Mile voli disko i donesi račun. A ko će sve to da plati? Pa preduzeće. Ja to ne slušam zbog sebe, ja to zbog preduzeća slušam. Kako ja da pišem muziku? Piši pod Ordevor. Lepa brena za 4-8. Ja to pisujem, ajde. U samoj varoši, predsjedniče, od 17.620 upisanih birača, za vas je glasalo nijedan. Pa kako nijedan, bre? Pa nula, šefe, evo, vidite kolika je. Opa, Đurđo, da u mestu, u gradiću gde sam završio školu, bre, gde sam se formatirao ko ličnost, ni jedan glasić. Lane Gutović rođen je 11. avgusta 1946. godine u beogradskom naselju Umka, a dar za glumu ispoljio je već u najranijem detinjstvu. Diplomirao je na Akademiji za pozorište, film, radio i televiziju. Poslednjih godina često je kampovao i pecao, a sada, kada je na njegov život povučena zavesa, za večni bis i neprekidan aplauz, ostavio nam je sijaset uloga i televizijskih ostvarenja, među kojima su Tesna koža, Metla bez drške, Otvorena vrata i legendarna Bela lađa. U svakom životu kiše padaju, ali u moj život dolaze često. A kako da nađem veliki kišodan ili da nađem neko skrovito mesto? Svako srce mrazevi stežu, al moje srce stežu često. A gde da nađem toliki šal ili da nađem neko toplo skrovito mesto? U svakom životu ima nesreća, ali u moj život dolaze prečest. A gde da nađem veselog čoveka? Gde da nađem takvo mesto? A gde da nađem sve što nemam? A u životu mi treba često. Čekaj, pa ja sam danas otkrio nešto. Pa kabare je takvo mesto. Već smo na početku emisije rekli da je bio jedinstven, šarmantan, duhovit i neponovljiv. Njegovi Srećko Šojić bio je naša slika i prilika, lice i naličije. Samo je on sa takvom lakoćom umeo da oslika naš karakter. I on u dobru, ali i lošu stranu. Dečački, iskreno, razmišljao je i govorio o životu i o smrti. Znao je da će ga jednog dana sačekati, pa je i on čekao strpljivo i bez straha. Posle smrti ne bih se vratio na ovaj svet, rekao je Gutović u jednom od svojih intervjua i u poznatom stilu dodao, vraćaju se samo ponavljači.
I zato smo ga voleli. Zbog lucidnosti, zbog hrabrosti koju sami možda nismo imali. Zato je vest o smrti Milana Laneta Gutovića potresla ceo Balkan. Gromoglasnom minutom ćutanja sinoć se od njega oprostila i publika Niškog festivala. Mi obični smrtnici znali smo ga kao glumca, kao nekoga koji je majstralno igrao za nas, a kakav je bio kao običan čovek, kolega, šta ga je mučilo, čemu se radovao, da li je zaista živeo onako kako je želeo. O tome danas razgovaramo sa onima koji su ga znali mnogo bolje od nas, sa njegovim kolegama i prijateljima sa kojima je delio koru hleba, smeh i ono što mi nismo mogli da vidimo. Po čemu je Milan Lane Gutović bio poseban i nezamenljiv? O tome razgovaramo sa Tanjom Mandić-Rigonat, rediteljkom, Nenadom Maričićem i Aleksandrom Dunićem sa kojima je delio kadar i daske koje život znače. Oni su moji gosti. Dok smo gledali onaj prilog, opet nas je nasmejao. Koliko god je teško i sigurna sam da je vama sada mnogo teško da evocirate uspomene, tako je sve sveže. Šta je za vas on bio? Lane Gutović je za mene veličanstven glumac, veliki pozorišni glumac. I kad razmišljam o njemu, razmišljam o Lanetu kao nežnosti, ljubavi, kao čoveku koji je bio izuzetan partner, koji je jednostavno disao na sceni. On je od onih glumaca koji kad bi se pojavili na sceni, on je živeo već jedan scenski život. I da ne progovori ni jednu reč, on je prosto na sceni postojao. On je za mene lirski glumac. Glumac najtananijih i najfinijih, najsubtilnijih mogućih zračenja i postupaka i tog traženja dubine u tekstu koji govori, to spolja deluje tako lako, a zapravo to je najteže. Naravno da publika za Laneta vezuje smeh. Teško je nasmejati čovek onim plemenitim smehom. Njegov smeh je bio plemenit, bio je filozofski, bio je dubok. Lane nije bio banalan čovek. Ja sam imala zaista čast, ogromnu čast da radim sa njim predstavu Šupi kamen po tekstu Nikolaja Koljade, da sa njim idem na putovanja, na turneje, na festivale. I da vidite tu drugu stranu. I jednostavno, taj proces rada, to je predstava u kojoj su glumili Branka Petrić, Rada Đuričin, Ljilja Stjepanović, Katarina Marković. I to je bio praznik. Naše probe su počinjale tako što bi Lane naručio za celu ekipu sve slatko što postoji u pekari, sve slano što postoji u pekari, kapućino za sve, sok za sve, i proba je počinjala kao jedna velika gozba. Lane priča razne smešne priče. Te priče su uvek imale veze sa sadržajem tog teksta koji smo radili, ali on je jednostavno unosio tu neku beskrajnu toplinu, tu ljudskost, opipljivu ljudskost, i tek posle tih sat i po našeg druženja počinjala je proba kao jedno veliko istraživanje. Kod Laneta je sve delovalo lako, ali ta lakoća nije bila eto tako, nešto mu je lako, nego to je bilo njegovo umeće, umeće glume. Lana je ogroman pozorišni glumac i on je tu pozorišnu priču podelio i s ansamblom Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Nije bio Bojanova beba i on je to isticao, bez obzira što sad mediji pričaju on je Bojanova beba. Ne, on je došao pre toga, odnosno sebi nije tako govorio, da bi deo života proveo u ansamblu Narodnog pozorišta. Iza njega su velike uloge u klasičnim dramskim tekstovima. Jedan glumac ima mnogo života. Ima pozorišni život, ima medijski život, kroz televizijske serije, kroz filmove. I ima život kroz nešto što je naše ljudsko pamćenje. Ja ne mogu da kažem da se u ovom trenutku sećam Laneta Gutovića. On je toliko prisutan, on je toliko živ, bez obzira što su ga mediji sahranili već 20. avgusta. I to je bio jedan ogavni, odurni senzacionalizam živog čoveka sahranjivati. Ja mislim da mi u ovom trenutku treba da slavimo život tog velikog, nezaboravnog, veličanstvenog umetnika. Jedan je Lane. Šta je za vas bio Lane? Sve jedno. Pa, bio mi je prijatelj. Drag prijatelj. Iznad svega. Bio je
nesebičan u druženju, u davanju, u prijateljstvu. Koga je voleo, zaista je ga je voleo i zaista je umeo da prigrli onoga koga voli i da se brine o njemu. I onda kad taj to ne zna i kad to ni ne sluti i kad misli da je Lane od njega daleko, strašno, strašno, da, on je sve vreme ljude do kojih mu je bilo stalo nikada nije ispuštao iz vida. Možete da ne budete i da se ne vidite, sticam okolnosti s njim jako dugo, ali on misli na vas. To je zaista, bio je u prijateljstvu, onom pravom, iskrenom prijateljstvu i u ljubavi bio je jako, bio je beskrajno veran. Bio je beskrajno veran, to mogu da posvedočim ja, mogu da posvedoče i kolege. I zaista je drugo, njegova ideja uopšte o radu, o životu je bila izuzetna. Želeo je da stvori, bila je negde filozofska. Bila je filozofska. Želeo je da stvori dobru atmosferu. Ovo što Tanja kaže. Želeo je da stvori jedan lep ambijent, ono najtananije, najspontanije da može iz čoveka da izađe. Ono najskrivenije što mi nekada i potiskujemo u sebi. Svi smo mi ljudi, svi se mi pomalo i stidimo i zaziremo i od drugih i tako dalje. Glumac nije, bez obzira koliko ljudi to banalno razumeli, on nikada nije otvorena knjiga. On je knjiga do koja može da se otvori pod određenim uslovima i pod određenim pretpostavkama. On je to dobro znao i dobro razumeo. To sam video na Beloj lađi, gde se silno trudio da ta atmosfera bude izuzetna i postigao je to, zaista bio. Znam, dobro se sećam da sam jedva čekao da svane dan. Da idem na snimanje. Jer to je za mene bio, svaki dan je bio praznik i za mene i za ekipu, zato što je to obilovalo s dobrom atmosferom, s pozitivnim raspoloženjem iz koga se dalo nešto dobro i kreativno izroditi. Još je i govorio pritom da komedija, da je za komediju još bitnija ta dobra atmosfera nego za tragediju i za dramu. Tako da Lane je bio veliki čovek, on je, možda bi mogao da ga uporedim sa Ledenim bregom. Ono što se videlo je jedna desetina, ali devet desetina je bilo ispod vode. To je bilo jedno veliko obrazovanje, veliki rad, bio je erudita, mnogo je promišljao o svetu. Mnogo je razmišljao o svetu i ono što smo mi imali prilike da sve je to bilo u slavu gledaoca i u slavu ljudi koji ga vole i koji žele da ga čuju i da ga slušaju. Znači, on je morao mnogo, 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 mnogo da radi da bi nam dao onaj svoj najbolji deo sebe. Ono što ste vi pomenuli kako je pre nego što krene proba su bile priče njegove. Ja sam imala tu sreću da kad sam bila na Fox televiziji smo sa njim pregovarali i na kraju i dogovorili da radi show. I svaki sastanak sa njim je bio jedna priča i jedna pouka i neverovatno je da li on stalno bio u stvari takav gde ste vi mogli njega da slušate po pola sata, sat vremena da vam priča neku priču koja vam se na početku ne čini možda da ima mnogo veze sa sadašnjom situacijom, a u stvari vas dovede do zaključka zašto vam je to sve ispričao. Zbog toga smo se i družili sa njim. Evo kaže Dunja da je pre svega bio prijatelj. Meni se čini sada kada razgovaramo o njemu da... Recimo, dok smo igrali predstave, ja sam od četiri predstave njegove u Narodnom igrao u tri. Imao sam tu radost i sreću da sam igrao sa njim. I čini mi se da je u tim trenucima ništa nije bilo važnije od tog prijateljstva i tih razgovora koje smo imali između scena ili čekajući da izađemo na poklon. Znam da uvek naša inspicijentkinja molila Boga da izađemo na vreme, jer onda je morala da nas juri da izađemo na poklon, jer se mi uvek zapričamo iza scene. I mi smo u stvari svi bili jako ponosni na to prijateljstvo i na tu čast i privilegiju što možemo da razgovaramo s njim
Znam da sam recimo kod njega u gostima u kući često znao da do 7 ujutru da sedimo za stolom ispijajući onaj viski. Dunja to zna, često smo zajedno bili kod njega i to su bili tako neobični razgovori. Ja sam mu to i rekao otvoreno mnogo puta jer je on bio čovjek neverovatnog obrazovanja. To je ona strana ličnosti kod koju ljudi i ne znaju baš najbolje. On je recimo poslednjih godina imao jednu strast za traženjem nekih retkih knjiga. Iznenađivao je prosto svojim znanjem i ti razgovori su bili puni nekih anegdota, ali i nekih neverovatnih njegovih saznanja. Tako da je on zaista jedna kompleksna ličnost i prosto kao da je oko sebe birao ljude koji će biti svesni jednog dana da kako pričati o njemu, da bit će oprezni kako da čovjek priča o njemu. Prosto bio je neobičan, a čini mi se da je poslednje godine negde i otvarao i pokazivao svima u intervjuima da nije on samo komičar. Pa jeste. I u jednom od intervjua je rekao da sve više i više voli da provodi sam vreme. Da se negde, da je voleo da se izoluje, ako mogu to tako da kažem, ali je opet imao vremena za prijatelje. Lana je kompleksna, bogata ličnost. Evo, mi ovdje pokušavamo nešto malo da kažemo o njemu. Ali recimo, u Šupljem kamenu on je glumio Igora Petrovića, u kojeg se zaljubljuju sve tri glumice. I Rada, i Branka, i Ljilja. Igor Petrović je prva violina u pozorištu koja je otišao u penziju, koja njime priča o čudotvornom Šupljem kamenu koji ispunjava ljudske želje. I on njih tako međija tim pričama, budeći ponovo ljubav u njima, budeći eros tog života. Ja mislim da je ta uloga bliska onome što Lane zapravo jeste bio čovek koji drugim ljudima budi radost življenja. Biti komičar ne znači biti i u privatnom životu neko koji se non-stop smeje. Komičari veliki mogu da budu melanholici, ali ono što je divno to je ono što daju drugim ljudima. Epa Lane je drugima oko sebe davao tu neku radost življenja, a te priče o kojima mi sad pričamo, poučne priče, priče koje on pročitao, da, to je išlo iz jednog ogromnog znanja, kao što je i njegovo umeće glume proizilazilo iz preciznosti i studioznosti. Jer samo prostudirana i studiozna uloga i glumac koji to uspe do kraja, može slobodno i da improvizuje, a da to ne postane šmira. Epa Lane nije bio šmirant, on je bio onaj veliki, veliki studiozni glumac kome je dat takav dar da sve to izgleda tako lako i tako podrazumevajuće, a zapravo ništa tu nije bilo podrazumevajuće. Kao jako mlada gledala sam ga u legendarnoj predstavi Pučina u Jugoslovenskom dramskom koji je režirao Dejan Mijač. Gledala sam ga u Sumraku Babeljevom, onda u čuvenim Šopalovićima, također u Mijačevoj režiji. Ja ne znam da li postoje ti snimci, to bi ljudi trebalo da vide kakvih je sve širina i dubina Lane bio glumac. A on je davao sebe publici i ja mislim da publika jako dobro zna i razume njegovo glumačko biće, jer je ta interakcija bila toliko jaka da je to prosto neverovatno. I nema mi šta ovde sad da objašnjamo ko je bio Lane. On je od onih koji je bio, postojao i svojim delom ostavio tako ogroman trag da je teško poverovati, stvarno poverovati da ga nema i to nemanje. I ta smrt meni deluje kao neka nestvarna priča. Ono što je isto nestvarno je način na koji je on te uloge ovekovečio. Da kažem, ja bih voljela da vidim kako je Šojić izgledao na papiru i koliko je u stvari Lane tom Šojiću dao sve to što mi danas gledamo po 1000 puta i svaki put se smejemo i svaki put vidimo nešto
nešto drugačije u tom Šojiću i poistovetimo se i danas i pre 10 godina i pre 15 godina potpuno neverovatno umeće glume koje je on imao. Pa, to je bio dobar literarni predložak, sasvim sigurno, to je jasno. Sigurno. I Siniša Pavić je to zaista kao hroničar društva koji je pratio faktički kad se pogledaju sve serije koje je Siniša pisao, u mnogima je Lane igrao. Jeste. Igrao je još u Boljem životu i tako dalje. Gde se vidi propast društva i Šojić je u stvari bio jedna naznaka budućih propasti. On je bio čovjek koji se ne zloupotrebljava, jel, tu situaciju društvenu. Izvinjam se samo, šta je bilo pitanje? Ne, pitanje je više bila konstatacija koliko je on Šojića tog ovekovečio kao tako. On ga je do te mere obojio svojim mirisima da je nemoguće zamisliti glumca koji bi mogao da igra. Da se radi remake za 10, 15, 20 godina. To se dešava s vremena na vreme, naravno, u glumi, u stvaralaštvu, da glumac do te mere da jak pečat lični, da posle toga kolege decenijama ne mogu da priđu, da postavi jedan izuzetan visok referentni nivo kome je gotovo nemoguće prići. Ja lično mislim da je Šojića sasvim sigurno nemoguće igrati. I ono što sam ja lično mislio dugo godina gledajući Laneta, kako igra ulogu Srećka Šojića, to je da je on tom ulogom doktorirao, a da toga nije bio ni svestan. To je bila njegova doktorska disertacija iz glume, što se mene tiče. Zato što manje više svako blesne, jel, na trenutak. Ima ljudi koji odigraju neku ulogu jako, jako dobro, ali ovo je bila jedna... on je 5 godina držao gledalište prikovano za televizor. 80 epizoda, 3-milionsko gledalište, ljudi koji dolaze da vide šta će te večeri da se dogodi. To je jedna takva majstorija i ljudi koji to danas gledaju ponovo i puno ljudi za koje čujem da gledaju samo te njegove scene koje su povezane i tako da. Tako da to je nešto što je, ja mislim, apsolutno, tu se nema se šta reći. On je to jednostavno potpisao se. On je stavio tapiju na tu ulogu u velikom vremenskom intervalu. Nisam sposoban da to licitiram koliko i šta, ali evo, iskustvo nas čini da prošlo je 35 godina od smrti Zorana Radmilovića, pa i dalje niko nije bio dovoljno dobar radovan. Verovatno će proći veliko vreme, ko zna kad će se pojaviti glumac takvog talenta, raskošnog i tako blistav glumac da može da odigra Srećka Šojića, da bude ili da se bar približi Lanetu. Otići ćemo sada samo do naše Maše koja nas čeka u Narodnom pozorištu i razgovara sa direktorkom Narodnog pozorišta o ovoj temi i o odlasku velikana. Mašo. Manja, dobro jutro, želim tebi, gostima u studiju i naravno svim gledocima K1 televizije. Iz Narodnog pozorišta kažu da i kada je bio najozbiljniji, uvek se nazirao osmeh na licu Milana Laneta Gutovića i svi ga pamte kao najdarovitijeg i najduhovitijeg glumca na našim prostorima i svakoj ulozi, kako na filmu, u seriji, u pozorištu, udahnuo je život, a ona je postala kultni simbol i zauvek će pamtiti Šojića, Dragoslava i našeg Pustolova. On je dobitnik brojnih nagrada, među kojima je Sterina nagrada, nagrada Raše Plaović, nagrada Zorana Radmilovića, ali naravno i Zlatni ćuran za životno delo, a ovog jutra razgovaramo sa Ivanom Vujić, koja je upravnica Narodnog pozorišta. Želimo vam dobro jutro. Kažite nam kako ćete pamtiti Milana Laneta Gutovića, koji je bio prvak drame sve do 2011. godine. Do odlaska u penziju. Narodno pozorište, pre svega, sa velikom žalošću
i sa velikim, dubokim bolom na neki način oprašta se delimično od Milana Naneta Gutovića, ali ostajemo u stalnom kontaktu sa njegovim delima, sa njim. Znate, on je bio neobičan glumac, jako duhovit, jako interesantan, a u stvari, kao reditelj, ako imam pravo da kažem, bio veoma stidljiv. Samo najveći glumci, najveći umetnici su veoma stidljivi ljudi. Iz svog stida oni grade jednu materiju darovitog umetničkog čina koje pronalazi i otvara srca svih ljudi. Vrlo je teško otvoriti nečije srce. Stidljivi, dobri mladić, Milan Gutović, imao je taj stid i taj dar da otvori svačije srce. Hvala mu na tome. Ostajemo zajedno i neka mu je srećan 40-odnevni put. Zauvek ćemo pamtiti Milana Laneta Gutovića. Po kojim uloga ćemo ga posebno pamtiti u Narodnom pozorištu i kako je izgledala vaša saradnja? Pa, znate kako, on je bio jedan izuzetan čovek. Samim tim što je prekidao svoj rad da bi se odmorio, da bi pronašao novu inspiraciju, nije bio i nije išao običajnim putevima. Od Bube Uhu u Jugoslovenskom dramskom, gde je bio izuzetno duhovit, darovit, Ruženja naroda, gde je bio izvanredan kao kapetan, mladi partizan, pa do uloga u Narodnom pozorištu koje su odisale tom jednom vrstom poigravanja. To mogu samo najveći koji razumeju duboko pozorište, koji razumeju život i koji imaju stida. Danas je stida sve manje i danas je velikih sve manje takođe. Neka mu je večna slava i hvala za uvek. Svi smo uživali gledajući Laneta Gutovića kako na daskama koje život znače u filmovima, u serijima. Šta ste vi naučili od njega? Da li se sećate neke rečenice, nekog zajedničkog provedenog trenutka i nešto što mi je posebno ostalo značajno i upamćeno? Ja moram da kažem da je meni uvijek bio interesantan on sa tim svojim stidom. Na izgled povučen i onda kada počinje da radi ulogu, odjednom ona biva neobična, duhovita, poput Zorana Radmilovića, moram da kažem. I jedan i drugi su bili veoma stidljivi ljudi, osetljivi ljudi. Ja sam uvek imala jedno veliko poštovanje prema tome. Kao što sam rekla, takvih ljudi je sve manje koji umeju da stanu, zastanu, koji znaju šta je okruženje i šta on čini svojom glumačkom radnjom i znaju teškoću, a i svetlost otvaranja ljudskog srca i duše. To je velika tajna, ali vi se onda postidite kad je uspete da naučite. Ivana, hvala vam najljepše na svim informacijama. Manje, imali smo priliku da čujemo po čemu će velikog Milana Laneta Gutovića pamtiti njegove kolege iz Narodnog pozorišta u Beogradu, a sahrana Laneta Gutovića biće održana 28. avgusta na Kumodraškom groblju gde počivaju njegovi roditelji, a mi ćemo zauvek pamtiti našeg Pustolova, Dragoslava i naravno našeg poznatog Šojića. Veliki nikada ne odlaze. Manja? Apsolutno. Mašo, nastavljamo razgovor. Kako ste se družili privatno sa Milanom Lanetom Gutovićem? Kako su izgledali, kako je izgledalo druženje sa njim, pored ovih priča što smo ispričali, da je nekako učiteljski bio odnos? Evo, ja bih mogao da ispričam jedan... Nije loše da se čuje i ta strana njegove ličnosti. Nešto je već pomenula Tanja na koji način je on volao da obogati probe, ali eto, dok je išao prilog, mi smo razgovarali o tome da treba da govorimo i o tim svetlim stranama i događajima iz njegovog života. Kada smo radili Zlatno tele, on je, pošto je bilo proleće, i dolazili su topli dani, on je želeo da nas izvuče iz pozorišta i da stalno idemo na neke ručkove. I onda je jedan dan, baš u trenutku kada predstava uđe u onu fazu kada je najteže, kada još nije tekst se slegao i ostalo, i onda je Đuzu Stojiljkovića, mene Cici Dimić, Gorana Darka Tomovića poveo na jedan izlet pored reke kod čuvenog Renata i bila je poplavljena tada kafana, a mi smo sedeli iznad kafane.
na jednoj terasici. I taj dan zaista svi koji smo doživjeli stalno ponavljamo, zato što su one mace počele da lete i izgledale kao da je sneg. U stvari je već nadolazilo leto. Đuza se igrao sa nekim kučetom u poplavljenoj kafani i izgledalo je kao da će samo doći Fellini da snimi. To je sve bilo zahvaljujući njegovoj toj toplini koju je širio. Prosto nismo mogli ni da zamislimo da će tako da se završi proba. Nije tu bilo nikakve anegdote posebne. Ali dočarava. Naravno, ceo dan smo slušali njegove štosove i uživali u nekoj ribljoj čorbi. Prosto takve trenutke ne mogu da zaboravim i to su stvarno čarobni dani, čarobne noći kod njega u kući. Tako da teško je izdvojiti nešto što bi... Prosto to prijateljstvo je zaista jedno blago kojim nas je darovao i ne znam, verovatno ste primetili da mnogi kolege su sinoć na društvenim mrežama ostavljali upravo to da su počastveni bili što im je dao svojih 5 minuta. Tako je. Tanja, šta je za vas bitno da se, po čemu da se sećamo? Toliko toga. Za mene je Lane priča o ljubavi, lepoti i slobodi. To je čovek koji je umeo tako jasno da vidi ovaj svet u kojem živimo, da definiše neke stvari, da on je bio slobodan i kritičan. On je jednostavno govorio ono što misli na tako jedan duhovit način. Dakle, nije on govorio samo duhovito, napisano je duhovito tekstove, nego je on smišljao dijagnoze vremenu u kojem živimo i pojavama i davao, precizno onako oslikavao, nekome se to dopadalo, nekome se to nije dopadalo, ali Lane se nije plašio javno da kaže ono što misli i kako vidi zemlju u kojoj živimo i svet u celokupnosti oko nas. Mene Lane bio navikao da očekujem svakog dana šta će mi poslati, kakvu poruku, čime će me nasmejati. Jednostavno bio je deo mog svakog dana. I te poruke koje smo razmjenjivali kad se nismo, recimo, viđali, su bile njegovo prisustvo. To su poruke koje su se odnosile na nešto što se događa. To je takva lucidnost, takva inteligencija, vrhunska inteligencija. Tako da to je činilo punoću, recimo, i njegovog odsustva kao stalnog prisustva. Pamtiću jedno druženje posle jedne predstave kad je Lane seo za klavir i svirao Branki Petrić, Katarini i meni. Nas tri smo bile njegova publika. Ja sam uživala da slušam priče njegove Radine i Brankine. To je ljubav koja je trajala decenijama. Ta predstava Buba uhu, koju sam poslednji put gledala u noći kad sam čula da je umro Vlasta Vilisavljević, prosto sam imala potrebu da gledam Vlastu mladog. Tad sam gledala i Laneta ponovo u toj predstavi kao snimak, a gledala sam naravno to i uživo. To su ljudi koji su podelili, koji su istorija našeg pozorišta. Oni su toliko toga podelili. To su decenije stvaralašta, decenije zajedničkog života. Tako da mi po generacijama imamo različite priče o Lanetu. Neko je sa Lanetom imao sreću da provede, ne znam, 60 godina, 50 godina u svetu umetnosti. Neko deset, neko pet. Ali ja ne mogu da zamislim čoveka koji je bio u njegovoj blizini, a da ga nije ozračila njegova toplina, ljudskost, nežnost. I volela bih samo da kažem da Lane jeste Šojić, jeste svi ti likovi koji su najšira publika videla na televiziji, ali to pozorište koje je umetnost prolaznosti, predstava traje nekoliko godina, onda je više nema. Ipak su kamere i to zabeležile. Pa moguće je danas pronaći i snimak predstave Sumrak i putujuće pozorište Šopalovića i videti i Bubu uhu. Treba Laneta gledati kao velikog, veličanstvenog pozorišnog glumca, sasvim specifične boje, jednog lirskog glumca, jer on je zapravo kao glumac bio sve. I tragički glumac i komičar. Jednostavno... Mogao je sve. Mogao je sve. Njegova duša je bila takva i njegov talenat toliko ogroman da je zaista mogao sve, a da sve to izgleda tako lako i prirodno.
a Lane u mom srcu je Lane u mom srcu. Baš ćemo reći te. Nemam šta posebno da dodam, sam mogu da se pridružim. Pamtit ću ga da smo potrošili veliko, veliko vreme, umeli da potrošimo veliko vreme u ovim našim druženjima, naročito noćnim, kad se sve završi, kad padne mrak i kad nekako se taj dan smiri, gde smo potrošili sate i sate pokušavajući da iznedrimo samo jednu dobru rečenicu. Pa tako bi i završila ovaj razgovor, samo ću da vas podsjetim na ono što je Maša rekla, da će Milan Gutović biti sahranjen u subotu 28. avgusta u 12 časova na Kumodraškom groblju po sobstvenoj želji. A evo što nam je ostalo do kraja emisije. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti. Hvala vam.